Evo, lijepi vam pozdrav, dragi prijatelji. Danas se nalazimo u Zenci kod našega Žarka. Susreli smo se ovdje u gradu, na starom mjestu. Jeste. Dobar dan, kako si, Žarko? Dobar dan, dobro, kako si ti? Evo, nije loše. Danas smo ti došli ovdje sa jednim ponudama. Ja. Prijatelj iz Njemačke. Ja. Dobro. I njegova supruga. Dobro. Poslali su ti neki novci. Hvala im, najljepša. I imaš tu i neke pakete sa robom. Mnogo hvala, Pavle. Pa ovaj, što se tiče novaca, ja. Evo ovdje su novci sa 200 eura. Ja. Hvala. I evo ljepo. Ti ovaj... I mnogo pozdrav. Ovdje ti ovaj to pribroji. Evo, izvoli. Dobro, vjerujem, nemoš ta brojati. Pribroji lijepo, ovdje su po 20 eura. Pribroji se lijepo, fino. Sve u najboljem vrijedu. Jel 200 eura? Pa i da nisam pobrio, ja te vjerim, ali to ti kaže pobrio. Evo, ti stavio ovdje u ovaj pa ja, pa to ja, da mogu... I evo, ovdje sam ti ovaj... Imaju tu i paketi. Samo malo. Evo, jedan ćemo tu i paket staviti. Evo ovdje. Evo ovdje. Evo ovako. A kako, hej. Ajde se ti to malo proburljaj. Pa ja. I vidi malo što ti odgovara. Ništa mene voli izvijena odgovara. Ali vidit ćemo, vidit ćemo. Pomozi mu obući ovdje. Pomozi mu sali. Specijalna onako. Izvadi sali polako, sve jednu po jednu stavku, da vidi Žarko što tu je. Čekaj, to su ovo kao meni, neki... malo, malo i to meni, ništa to za mene nije. Hvala puno, ali za mene nije. Ah, to je sve. Čovječe, čovječe, čovječe. Sad će mi ovo sad. Evo tebi, hoćeš ti? Uzmoj ti, sve ti sve uzmoš, to kod meni. To ništa. Samo stavi sa strane, Žarko. Pa evo, sa strane, evo. Sve ti to možeš sve uzmijeti ako hoćeš. Ovi. Sve ti to slobodno ti uzmi, sve to ti sve uzmi. Slobodno, slobodno ti uzmaj. Sve ti to uzmaj, slobodno. To je sve za tebe. Nikakav tome ne treba da pravo kažem. Znamo sam tu tako biti otprilike, ali eto. Hvala njima, hvala, hvala, oba dvoma. I čovjeku i ženi. Taj ovo jebo. Ja nije. Pa nije ovo sad. Sve ti, pa ti prtli pakuj. Ako hoćeš ja to, ništa. Tu su čarape. Samo uzmi. Dobro, ovo strani. Samo ostranjuj. Sve ti to ostranje. Evo, Darko, i za tebe. Evo, i za tebe. Evo, Darko, dobio si njemačke pive. E, to tebi. One koje ti piješ. To tebi, pročitaj časti. Koje si. Ne pijem, ne pijem. Pročitaj koje si. Ništa ja to ne pijem, ne pijem, ne pijem, ne pijem. Pročitaj. Znam ja, ne pijem to ništa. Evo tebi. Evo čitaj, molim te. Evo tebi, nemam što pročitat. Drži, ne znam njemački čitat. Evo tebi, drži. Drži, drži, drži. Samo tebi drži. Ne, to za mene nije. Ja pijem jedno svoje piće. A, to je ovo, to je kromovo. Kromberger, Kromberger, ja. Pivo. Tako? Samo ću, nije to. Nije to Kromberger. Nije. Jeli? Nije, to, on, to je laž, probačeno. Salik stavio onda ovo sa strane, tu. Evo i ovo sve. Sve ti, ovo, slobodno. To ti popi Darko, slobodno pi. Ma, ostavi ti to, popićeš ti to sa svojim prijateljima. Nije to meni, brato. Nije ja to. E, šta je ovo? E, ovo bi moglo bi valjati. Ovo bi moglo bi valjati. Ovo bi moglo valjati. Jesu noževi, jesu? Jesu. Sve kratki, drugi, e, uzet ću ovo. Ovo ću uzet. Dobro. Jer gore, znaš, kod me tupi. Pa ne mogu ni da sjećam, ni da, znaš, ono. Ovo ću fino staviti, pa ću jedan po jedan. Korist, ovo ću uzet. Salih to kasnije, ovaj, pomozi mu da on... Šest komara ima ovdje. Šest knife set. Da, šest imaš komara. Tu pribor, šta ima tu? Šest komara imaš. Noževa. Noževa i ovi za čišćenje. Za čišćenje. Krompira. Treba mi tu. Ovo neću, ovo neću. To ti samo uzmem na sebi, to strani. Evo, ovo uzmem svakako. Tu nikad neću zaboraviti. Ujeli ga. To neće zmašiti, jel' ne? Pa to neće proći. Vidiš. E, to ti je nešto za pse? Nije za pse. Ili za... Nije to za pse. Ovo je narezak bolo. Piše tu, Salo. Pa ja. Kod, pa ja. Ma, za čovjeka. Za čovjeka, jel' ne? Ja, za čovjeka malo. Ovo je. To sam ja kupao gore. Narko. Šta je ovo? Mječa džembe. Uzmi ti to slobno. To ja nikad ne nosim. U zimi ne ljeti. Evo ti. Imaš tu.
svega grožnje to. Ko će ti ti Darko, ne važno, ne interesuje. Od strane tu. Da, to sad ništa neću, znaš. Evo njegov neću. Slobodno ti to, uzmaj. Oh, šta je ovo? To da nije za drink mogu. To ti je šampunja, ja mislim. Nije, nije, nije. Pijenje je to. Vidi, dobro, ti se razumiješ. Zonan mor. Sunčani, oni vitaminski. E to te, za te je bilo dobro za zdravlje. O, vidiš šta piše. Drink mor. Evo ti još će nešto. Šta je tu? Drži to. Maska na ovak. Aj, pa, moj bacat polako. Polako, polako. Pročitaj, Žarevi. 145 godina, nešto tu. Neka reklama tog piva, to je reklama od ovog piva, ja mislim, Schelsberg. Kronberger. Nije Kronberger, Schelsberg. Schelsberg, to je drugo, drugo, to je brdo, aha, Berg je brdo. Znam, znam, ali nije to, nije to, to za mene nije. Evo ti, jer imaš i reklamu, Darko, pa ti tamo reklamiraš. Stavi ti se strane, aj dalje. Evo ti još, eto dalje, završili smo. Završeno je. Evo, završeno je. Spakuj ti to sali u taj paket. Sad ti sve ovdje upakuj, u paket, tam, tu, tu, upakuj. Viću, Darko, ti to pivo dajmo, te popi odmah. A ja ću ovo da vidim, ubacim u ovaj. Šta je to sad? Aj, jedna ti majka. I ovo poslala to, jel? Jel ti ova paše jakna? Jel muška, jeste? Jel muška? Malo je ovo meni, Darko. Malo. Ja mislim da nije malo. Dobro, ajde, čekaj, gledaj dalje. Hoćeš ti sebi da ih uzmiš? Ostavi tu i sa strane, ako uzmi ti slobno. Ti paši. Fina jakna, nema se šta reći. Ovo. Jaket. Dobro, to je broj XL. XL, pa u mene je XXL. U tebe je XXL. 2XL. Ajde, probaj ovu crvenu. Ali čekaj, mogu ja nju, na primjer, kad ga sad ovo skinuo, mogu ja nju obući. Ali da li prokišnjava, ne znam. Ja mislim da probam. To je obični... Šta mislim da probam je? Probaj. Koliko sam da skinim? Nemoj, nemoj skinati. Ne, ne. Stavi na drugu. Stavi tu, stavi tu. Tako je, tako je, da. Pravo je ovo, pravo je. Čekaj, čekaj. Samo da ja. Te opet obovati, wow. Pa da, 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 da. Ja. Pomozi mu, pomozi mu, pomozi mu. Ne treba, ne treba, ništa ti to, samo ti to, pusti i uživaj. Ništa ti to, to ja sam ja za to. E, sad ću ja to. Da vidim ako bi to moglo. Ne bi ga mogao se ovako spavati ako ništa. Za spavanje koristiti, pa ja. Pa to će rudno. To je za nošenje, nije to za spavanje. To je za nošenje. Na kakvo nošenje, Darko moj? Ovo je futrina novo, kad se natopi. Eto te, kod Deda Mraz. Jeste. Kod Deda Mraz. Aj se, digni, digni se. Digni se, da vidimo. Jel mu kratka sali? Jes, malo. Kratka mu je. Malo je, ali mogu ja, znaš, kad skinem ovu, bit će dobra. Ja. Mogu ja ovo koristiti, znaš. O, kažem ću ovo. Pa to ja, kad bude ono smrzlo. Pa ne uđeš futirane. Pa ako bi ja ti mislim, ja. Malo je mala, ali možete koristiti. Hajde dalje. Skini. Možete koristiti, može. Sad ću ja to. Ovo ću ja sebi uzeti. Stavljaj tu sal. Čekam. Sebi, sebi. Mu sam mravići, mravići. Stavit će trenutno tam pa će nju uzeti poslije. Evo ovoga. Ja učem mravi, znaš, to je futrirano. Paramo, neko se ne prije. Ma mravi, ajde, probaj tu mravi. Drugu žare, da se skinut već. Ne, neću ja tu, ovu ja neću. Probaj, probaj. Ma ne bi ja uzu. Probaj, probaj. Sad će mi ovo. Ne bi ja uzu, ne bi. Neću ovu, neću. Tati ne propušta. Neću ovu, neću. Ta ne propušta vodu. Neću ovu. Evo, tu, stavi tamo. Ti samo dvoji. Ako mi hoćeš podaj, ili to ja neću. E, sad ovo je, vidiš. E, to ti je nešto što ti piše tu i ovaj... Pulva. Ne mogu se orijentirati, ima tu i zapisano, čovjek je napisao sve. Pa ništa, to je da dodatim za kost, neću to isto. Samo ti. I to neću. Čuješ, šta je ono tu poslao? I to neću. Samo ti moj jak to zvoji ono. Ne, ne kaj sad. Nu ti stav najgorniju, ja. A ja da se ne prijem, da. Ja.
Ovo je za zube. To je... Za zube, to je ne znači... To. Uzeti ću ovaj jedan. To. Uzeti ću ovaj jedan. Nadamo se. Zato Darko, meni to sve poznato. to je. Pa ja, šta je ovo? Pročitaj malo pa vidi. Apiserum. Protiv bolesti jeste, sve ću. Bez protiv, ali nisu mene bolesni psi, vidiš, serumi. Ja, imaš protiv, sve tu, znači za pse. Ima ampula, koliko vidiš, ali ne treba to meni jedna. Koja ne koristi ja to ništa. Slobano ti. Ni ovo nije ništa, slobano uzmi. To su lijekovi za pse? Ma znam, ali nema to. Evo ovom treba, jer ovo baterija jeste. Jest. To ću uzeti. I tako treba. Odmah u džep. Bravo, care. Pa treba mi, znaš. Jedi ga što treba. I to neću. To su cipsijalno nije. To se... Sve lijeko, aha. Moji za ljude. Evo, ovo je za pse, vidiš. Šamponi neki. Moji nisu bolesni psi, moji su zdravi psi. Ma ništa ne treba. Ja ne znam zašto su oni tu uopće planirali i kako. I to mi ne treba. Dobro, odvoji tamo. To je već figletna majica i šta će mi to. Imam ja majica. Ni to nije. Ne treba. Šta je ovo sad? To je jedna jakna, specijalna za tebe. Jeli? Probaj da vidiš i najbolja ti je od svih jakni. Široka. Hajde probaj, gospodine. Ima li kapu? Nema. Nema veze. Ima ova kapu, ona nema. Probaj je, žare moj. Probat ću. Uzet ću ova široka, može se na nju navući. To je, sad se ne pravo jakna, gdje probaj? Pa neće ni propustiti. Ma kakvi? Neće ova propustiti. Nadam svaku materijal. Ovo je onaj, kako se zove? To je materijal ovaj koji ne propušta vodu. Pa znam da. Zato ti gori. Šta je ovo? To ti je kao neka... Trenirka. I ovo je veća, mogla bi ovo. Mogu i nju skapuljačom ja. Skapuljačom? Uzijet ću ovo dvoje. I onu. Treću ja tri. Uzijet. Sad mi ne treba, znaš. Trenutno. Ja. Ali uzijet ću ovu. I onu. Ja. I ovu. To je na mene. To ću uzeti. Stavi ti tu pa ćemo mi razabrati onda kasnije. Ja, samo kasnije. Ti polako. Samo ti polako to. Vidiš šta je, kako je. Bez burci. Ovo su brdske kobasice, pravi domaći onaj. To je za ljude. Jeli? Jeste. Ovo su tirolski. Land Diego, ovo su lovačka tirolska, državni oni lovci. Aha. I ovo je dobro. Dobro. Sve ja to poznajem, znaš. Ovo mi se ništa ne treba, šta ću ja sad stojim. Evo ovdje imate svega, imate oni musmula, bogova. To ja niste ne koristim. Šta je ovo? To su ti neki narasi, ja ne znam, ti pročitaj to malo bolje. Hente, vidi, pileći, valjim. Sve je to neka hrana, znaš, jest, to hrana. Sve treba. Jeste, hrana je hrana, uzet ću ja to. To neću. To ja ništa ne koristim. To ću džaba, jel' tako? Ovo ću svakako, a polako. Evo, dragi prijatelji, vidite što Žarko voli. Svakako. Znači, to je njegov ukus. Tu ti piše ovaj sve o tim lijekovima, znaš. Tamo. Sviš, joj, šta to meniš? To ti je za oči, ja mislim. Ti šta imate? Da spavaš, da ne vidiš nešto svjetlosti ili neke. Joj, jedna ti majka. Ovo je sepelić. Puri! Ovo je pršći, gore. Omega 3 ulje. Ovdje, omega. Od pureće ulje, ono, znaš. To mi ne treba to meni. Možete vi koristiti, super. Vi ste u stanovima. Ja ne mogu. Ima to gdje. Eto, to je sve. To ti je sve, Darko. Sad sam nabacio ti ovdje. Od odgudu moje te jakne. Ajde, Salih, ovaj, možete godi sve. Tamo to, uzmi taj paket, pa to sve fino. Samo će tu. Posloži. Ne, tu ovdje, ne mora uzmat. To će tamo da, puknut ćemo. Može, hajde, slobodno ti. Ovdje ću ubaciti, samo bolom.
Baci to sve od odgovor što se ja izvadio. Te gornje, sitnije, te sitnije stvari. Treba su one sitnije stvari onda. Evo, sad da ajmo. Neće moći stati, neće moći stati bolom poslije. Te sitnije ti pobacuju dole bolom. Tako. Samo ti to pobacuju, tako, tako. Fino rasporedi, da se može popakovati. Zato, ja ću rasporediti. Samo ti baći tako. Ovo je sa strana, samo vidiš ovo. Eto. E sad možeš ovo, ja. Sad možeš ovo. Sve redom. No pa kod, evo ako fino. Valja će tu za ljudima, valja će tu. Ovo je sve novo bolno, ovo je sve izradnja bolno. To možete iskoristiti. Samo to za mene nije, da to treba kažem. Za mene nije. Ja. Neće tu jaknu? Ne, ne, da ti... Ja tu, tu ću ja staviti, ja. Ovo ću ja to, ja tu jaknu, neću. Ne može ovo mene. Uski su ovi, znaš, arkaji, kratki. A šta misliš da je proba žar? Kratki, kratki su, vidiš. Ajde, probaj. Ne, ne može, neću, neću, neću. Vidim ja to, ma vidim. Jesi ona široka, ali arkaji, do ovde. Znam ja bo. Ma vidim ja to. A šta će mi, šta će mi jedna stava ovo? Ne, ne bi ja to. Ma ja neću, podaj neko, nije bitno. Gdje ćeš ovdje, tvoj jaki? Tu ću ja tu, tu ću ja nju. Da se ne prda, no? Ja. Ne, ja se onaj sprda, samo ti onaj... Ja to hoću uzeti. I ovu. Sad imam, znači, dvije. I ovu trenerku. Na Geršu? Dosta, to od meni previše. To će sve u kesu sta ubaciti. Imam na kesu ovdje, pa će u kesu. Ja sam te obradovan, ha? Aj. Daj ti sad ovo da stavi. Sad ti to sve nosiš, dobro, što ovdje, tu ne treba. Ovdje ćemo to spakovat. Ja, spakuj ti to, samo to. Pa ti Darko, možeš ko mi hoćeš, sad ja znam, tamo ti vidi. Ja buću moju. Gdje nam je onaj pivo da popijem moje žare po pivu? Svijet komara. Gdje nam, gdje nam Salih izvedi? Ja. Izvedi mene i Žarku da popijem. Ja. Neću ja popiti tu pivu. Pa hajde i ti jednu jebu. Neću ni jednu, i nikad. Darko, ja ti u pivu ne... Ja kad promijenim, onda sam znaš. Ja, ja, tebi stomak ne... Pa je to je to. Ne dozvoljava. Moram želdat, pa ja. Ne smijem ja to, džaba je. Što je, to je... Eto, to je to, moj Žarko, ovaj, zahvaljivamo se ovim našim dobrim prijateljima koji su nam poslali ovo. Jeste. Jel' tako? Hoćemo im zahvaliti? Sigurno hoću, a pa naravna stvar. I sve najbolje poželi za novogodišnje praznike, za ovo, to dolazi, znaš. Za sve samo, praznike koje dolazi? Samo trenutak moram nudu da... Hajde, hajde, može. Evo nas, Ali, donali smo Žarku. Haljinke, što ti kažeš, jel? Poklon. I joj, kako je ovo. Ne treba da se daš. Evo nam jedan na žare. Evo, napravi malo mjesta da može Žarko sjesti. Ti sjedi samo tu, ti, a ja neće sjede Žarko tu. Hvala lijepo. Evo sad ću ja to da, samo upakujem u kesu.
Izvinite, ja moram malo prošetati. Hajde, hajde, samo ti prošetaj, prohodaj. Stomaka. Pa se ne vrati. I to spakuj, Žarko, onaj, fino. Spakovat ću, ja tu imam kesa ovdje. Ja. To je jako dobro, jako. Dobre, znaš šta, ovo je najbolje za spavanje. Ovo kad obučeš se smokni... Obučeš je i spavaš u njoj. Pa ja, sam presvučio. Kad se smokni jednom, presvučio drugo, ono osušim. Ja. Ona ima futrovana i unutra pa ima... Pa ja, ispod mosta pa onda promijenim samo. Imaš tako što uvijek radio, znaš. Sad je to. Muči ga, bolest. Mm-hmm. Nije jednostavno, znam šta je to. A šta ćeš? Šta ćeš? Nije imao jednostavno. A nije? Nije. Bolest je, bolest. Možeš to staviti sve u torbu, možeš? Pa mogu. Nisam znao da će ti danas doći. Ja bi izgledao veće kese, znaš. Ali eto. Ja nisam ja onaj, slučajno sam, kažem ti s njim, ono, išao, vozio ga doktoru i... Pa ja zato kažem. I onda sam, ajde, rekao, uspuno da ti to donesem. Uvijedimo. Da riješim ovaj... Pa dobro je, uredio sam. Da riješim tu sa sebe, znaš. Pa rekao su ovaj sedmice, ja sam očekio, rekao, danas i od sutra još. To je gotovo, znaš. Tako je mi najavljeno. Ajde, rekao, dobro, sačekat ćemo. Evo jedna. Ovo ćemo najgornju. I ovo je ta za spavanje, ubila se. Jeste. Ubila se. Jeste. Vidi se, vidi se. Imam ja finu dje i latice gore upakovat. Ne smijem ispod mosta naprašio ni kamenolom, sve pobijeli. Ne smijem to još ostaviti, a ništa još. Sve pobijeli. Pa kada će prestati s tim radom? za jedno 50 godina. Ja, to sad treje 50 godina, 100 godina. Pa ja. Veliko je ono brdo. Pa veliko brdo. Pa. I drugo brdo. Znači, to rok, dok god ima pjeska. I pute praviti. I pare uzmati. 50 godina najmanje će trajati. Ako ne više čak. Pa ja, to ti je to. Ne se to, ovo se ne gužva. Ovo ti imaš komotno. Ma kako gužvanje ovo? To se ništa ne gužva, nema ti materijale. Da jednu kartonsku kutiju je... Nema ti materijale, znaš. Žarko, a? Da jednu kartonsku kutiju. Ne, pa kako ću nosit? Kako ću nosit? Kako ima, samo ovako. Kako ću nosit? Skidva se kapa. Skida. Skida, dobro je. Može se taj skinut? Pa ja, pa zato i gledam, skida se ili ne skida. Lako idem poslije prikopčati. Da. Lako idem poslije. Darko. Da vidiš. Ima jedan jorgan onaj, jel bi ti primio to? Ne bi. Toga imam fini, lagani pokrivača, znaš, unutra nije mokro. Da. Ko tamo gdje sam prije bio, sad imam lakši, a topliji. Ovo se, te jorgani, to je debelo, a plus toga kad to smokri šapama, znaš. To onaj... To je još teži onda. Bude puno vlažno. Ma ja bude vlažno, pa to nikako ne vlazi ovdje. Ali dobro, ima to, ne treba ništa. Evo, sva nesreća što nisam ponio, traži, to nisam ponio kesije, znaš. Neke što se tiče trenerke, voli Žarko, ili tako patike. Pa ja, eto tako patike. Tako nije bilo patika, nije bilo za mene tu. Uopće nije bilo, imam samo u jedne. Uopće nije poslala to. A ne pašu ti one cipele, jel? Oni blizu, okrevo, to je 43 futrirano. To znači 42, 41. Učim ući ovo. A imaš, ali ne mreći stati. Ne mreći stati, ali jebi ga ti. Pokušat ću nekako jebi ga. Nešto ću tamo, nešto vamo. Pa ti sad tu jako pomoda prokušati. Pa ja. Moram tako. Kači, ne mogu. Neće ti Žarko da upakuje kako treba. O sve, uvijek sam tako i radio.
A evo ovo što je ostalo robije, nekom ćemo koje potrebi da ćemo... A! Nemoj ti to džaba dati. Ljudi, znači, tako da ćemo to ovaj... Ja, zna. Ne moraš ti to džaba davati. Tako ovaj Žarko je sebi izabrao ono što je za njega. Znači njemu lijekovi ne trebaju. Vi to nemojte džaba davati, vi to prodajte. Pa ne. Kako je prodavanje, ne to nema govora. Ima, dobro, koga imate vi podati, šta briga. Kako hoćete samo... Ja. E, ako je tako, onda u redu. To se ne smije onaj prodavati, to se mora da se pokloni. Znaš, to je poklon, poklon se daje. Daruje se poklona. Viš, ne vidi. Puće mi, ali dobro, može. Lagano je. Izdržat će. Puće mi kesta. Ima već isto. Moja dobra, ja. Pa sigurno jedna ruka drugu peri. Ja, slobodno vi to. Kako god vi hoćete. Po vašoj želji vi to činite usluge. Nekom nešto poklonite, nešto možete i prodati. Ja znam kako hoda. Šta vi planirate. Sada. Ovo mati. Kako reče Žarko, se zove ova piva. Ma to je brsko pivo, ba. Neko brsko pivo, ali nije to Krombacher. Krombacher je drugo pivo, to je od izvorske vode. To mora da piše, first quelle Wasser gebraucht. Naprimjer, od izvorske vode je pivo. A to nije to, to nije ni blizu toga, znaš. To je otrovano pivo, to je kanadska voda. Kanadska, jel? Kanadska voda. To je otrovano. Ja to vrlo dobro poznajem. Da ga ne reklamiram džaba, kad znam šta je, razumiješ? To je otrovano. Zapam što treku. Ovo su znači noževi. To ću glati, ovo je otro. Samo da. Reci, di nam je onaj Mario, šta je s njim? Ne znam ja sad. Trenutno ja ga danas nisam vidio. Vidio sam ga i par dana. Tako je rekao, kaže. Meni će ti pake, to ono, ja ću ništa više. Ovo je kaj sedmice. Ja ga ovako častim po pivu, znaš ono. Da. Ja uvijek častim, gdje bi ga. Ovo može stajati dugo vremena, znaš. Ovo je sve ispravno. A ovo mi je za zube, im je ovo. Uzelo sam im za zube, znaš, malom. To ću nam najmanje što ga imam. Moj to glava, to cijelu noć. Neće mene smetati. A vi ste me ruke podrug, to je on podrug. Kranjima iz zuba, pa mala na kuja. Sve je to ovo dobro, jel? Zato je sad ovo dobro. Ovo će izliješti. Ovo će izliješti. Stuo ti gromba, kome je Darko, situacija. Vi šta smo ih pozdravili. Možeš ti to spas nikad. Ti kad zaspiješ, onda on to rovi. Da. Kad se uspava, dobro. Zubića trenira. Na meni. Evo, dragi gledatelji, Žarko je spakovao sve. Sve je spakovano. Sve u najboljem redu. Mnogo hvala. Mnogo pozdrava, mnogo hvala. Nije trebao paket, pa šaleto. Kad su poslali, dobro je. Evo, vidi. Procijenjeno. E, to je moj žarek. Procijenjeno. Tako će to. Da će sve stati kako treba. Eto, zabilježili smo Ivu i to bi bilo onaj, eto, samo još jednom da se zahvalimo ovim našim prijateljima koji su to, ja. Oni nisu htjeli da budu, da to ide u javno, da se oni spominje imenično. Pa ne mora, sigurno javnost. Znaš, bolje je da ne ide u javnost, bolje je, znaš. Ide u javnost, ali nećemo spominjati njihova imena, znaš. To je to. Ja. Uglavnom, evo, ovim putem opet ih puno pozdravljamo, želimo im svako dobro. Jeste. Iako nekad sve najbolje u novoj godini, sve najbolje. Nek se jave da se vidimo u novoj godini, poslije nove godine ako se vidimo još bolje. Da. Tako. Evo, pozdravljamo naše prijatelje, gledatelje koji nas prate preko našeg kanala Darko Dur Mol. Pozdravljamo i sve i sve im želimo sve najbolje što se može poželjeti. Nek zaprate naš kanal, nek lajkuju naša videa, neka gledaju i eto neka pišu šta žele. Jeste.
recimo, žele da gledaju što Žarko kuha, kažu da žele da jedan put nabavimo meso, neko da ti praviš neko meso da pečeš. Ja, može. Neku čorbu ili neko meso da napravimo. Meso, može i čorbu, može meso, šta god hoćeš, nije bitno. Znači, jedan put ćemo, znači, sljedeću emisiju... Može mi to napraviti, može, mogu tvoje. Napravit ćemo jednu emisiju i pravit ćemo meso, nešto ćemo praviti ili čorbu ili neki roštilj ili... Ja. Uglavnom će ne biti nešto. Ja, pa dobro, može. Neki specijalitet na Žarkov način. Ja. Eto, dragi gledalci, toliko lijepi vam pozdrav iz grada Zenice i sunčanog grada Zenice. Jeste. Živeli i vidimo se. Sve najbolje.